Teda ovaj ljudi, dobrodošli na novi video. Sada ću da vam pričam za moj rođendan. On je 26. a moj rođendan je stvaran 25. Ne vezi. Danas sam delio pozivnice. Imao sam kako otvaram pokloni. I kako je nalo na rođendan. Evo sad izbacujem video, isto ja to radim. Da, a ja, samo ako niste znali, ja ću tamo i da snimam. Da. A ako ne snimam ceo, zato samo znate zato što glame. Tako? Da, gledam crtoni. Okej. Sad imam da snimam napolje, ljudi. Tako da, to je to za ovaj video već. Ne znam da li će da ima pinjata, neće imat crtane po licu. I to je to za ovaj video. Znam da je mnogo kratak, a će se vidimo na drugi video. Subscribe, pa se lajke, pišu komentari i klik zvonce i da nikad propustite video i shareujte video. Da se vrati, subscribe, pa se lajke, pišu komentari, uključite zvonce na super grlo. Ciao, ljudi, vidimo se na drugi video.